muziku, kao ove knjige što stoje, znaš, kao, što to mora da ubaci neko negde, i osim da je to neki znak ili je to neki simbol nečega, pa vidi, to su subliminalne poruke, subliminali takozvani, razumeš, gde ti skretajući pažnju i na nesvestan način daješ informaciju nekome o nečemu, razumeš, tako je gledao sam i ta psihološka istraživanja, gledao sam seriju i pitali su na kraju nas, pitanje za gledaoce, kao, da li bi izabrali kao ananas ili bananu sad da vam, i ja stvarno pomislim u sebi ananas, oni kažu, pomislili ste ananas. I ja rekao, i pokažu moment gde su nam podvukli kroz epizodu ananas. Da. Na nesvestan način, da ga nismo, oko ga nije ni registrovalo. Znaš, sve to, mislim da, sigurno da, idu neke poruke, sad, koje su poruke i kakve, da, subliminalne poruke je moguće, znaš. Bilo je tih i u muzici i vamo tamo. Ali probaš ti nekad kroz tekst nešto da ubaciš? Pa ja i nisam se bavio tim stvarima, nekim subliminalnim porukama, ali mogo bi to da uradiš i postoje neke te tajne frekvencije. To sam mislio, da, to sam isto da te pitam. Kao cijela muzika je naštimana sad na 432 herca, štimunzi su, a to je đavolija, razumeš? Ovo tonac zna, tonac namesti mi herce. To su đavolije frekvencije. Tonac namesti mi herce da gledaju. Muzika je pre bila na 423 herca. I mnogo su topliji tonovi i sve, ali ne znam ko je i zašto je to promenio. Isto postoje kao sad tajne muzičke lestvice, na primjer, muzikom bi ti mogu i da lečiš, to je takozvana vibraciona medicina, razumeš, jer mi smo vibracija, i ovaj ceo kosmos vibrira, ti kad bi mogo ovako da se izdvojiš i da vidiš kosmos izdvojen od njega, on bi svirao svoju neku muziku, razumeš, i harmonije, sve to povezano sa vibracijama, sa frekvencijama, odnosno sa talasima. Tako da, na primjer, isto kad u crkvama, zašto su zvona, Dobro. Kažu da to zvono ispušta tu baš frekvenciju koja hiluje. Aha. Znaš. I zato, ne znam, je bilo bitno da se unište i sva zvona na crkvama, razumeš, jer to ispušta naše... Sigurno si naletao na internetu, kao imaš frekvenciju za spavanje, imaš frekvenciju za veselost, imaš frekvenciju za ovo, za ono. Pa to je to. Ima li koji priča da je na svim tim nekim, kao u svim gradovima, na tim starim skulpturama, tim nekim kućama, bila kao neka antena koja je prikupljala tu neku energiju i ljudi su se preko toga punili pozitivnom energijom, nadomestili bla bla bla. Pa to nije uopšte nemoguće. I onda kaže da su to rušili i postoji slika, tipa neka kuća 1900, nemam pojma, 40. 50. i sada sklonili su taj krov i taj metal neki što izlazio. Kao neka antena, šta li je bilo? Pa ne, to ti kao zapravo free energy, slobodna energija, na primjer. Tesla se bavio time, jednostavno, već postoji energija okolo zemlje beskonačna. A mi uopšte ne treba se bavimo proizvodnjom energije na ove nuklearne elektrane, termoelektrane, to je sve bullshit, razumeš? Jer u ionosferi rotiranjem planete Zemlje nastaje već beskonačna količina struje, razumeš, energije. I mi samo treba da nađemo način kako da apsorbujemo tu struju već postojeću i da ništa drugo ne radimo. Mi sad cepamo atome, glumimo razna ludila pokušavajući da stvorimo energiju, a energija već postoji, znaš, i to je taj Tesla i on je teo baš bukvalno preko tih antena i tornjeva je apsorbovao. Sad, verovatno su oni te neke fine struje iz tih nekih stratosfere pokušavali da love i moguće, sve to do magnetnog polja. Znači, sigurno je moguće podesiti, ja sam fizičar neki, nema veze. Ali dobro kad pratiš to pa i znaš. Sigurno je moguće podesiti neko magnetno polje koje će u tebi da izaziva blagostanje i da ti bude lepo, razumeš? Ili neka negativna polja, čim se uđeš u taj prostor da osjetiš jezu, znaš da je to negativno, kunem ti se u realitiju, kad ti zatvori vrata, brate. Pa eto, ko zna. Sašibate negativa. Pa šta misliš da Žeks nema te sprave? On izliva tamo. Da, pa rokali su frekvencijama. Moguće, to je dokazano, ljude, da rokaš frekvencijama. Sad pustimo frekvenciju i svi krenu da se kolju, razumeš? Da su nemirni, da. Pa to ti harp. Dobro, da, harp, da. Harp, razumeš, jer harp može da se koristi kao i psihotrono oružje, razumeš? Znači, bukvalno sad moguće pustiti frekvenciju od koje bi svi poludeli i postali agresivni. Ili bi bili
čili, dobri i cool. Da. A sigurno neće da Znači, čili. to ti da, vibracione. Očigledno su ljudi znali i pre razne stvari i bilo je i pre tehnologije, samo bilo je par nekih reseta o kojima se ćuti, razumeš? A šta misliš, što misliš da je to bilo? Na primjer, to sam gledao emisiju na, da li Discovery ili koji, da su ljudi preciznije pre 150-200 godina sekli neke cigle i pre su pravili ono sve moguće, što danas, na primjer, najbolji alat ne može da uradi. Ima čak priča da nije i Tesla taj koji je smislio ovu tehnologiju, nego samo oživeo tu staru tehnologiju. Ima isto u 14. 15. veku da su ljudi imali struju, da su bili dosta napredni, ali onda je bilo neko veliko blato, neki veliki reset je bilo, razumeš, ceo svet je propao u neko veliko blato, razumeš. I kao ti kad kreneš u arheologiju, kad kreneš iskopavanja, ne znam kako se zove sad ta blatna groznica, sad mi to malo stao mozak, verovatno će me prozivati za ovo. Nisam čuo. Arhitektura je bila pre mnogo bolja, znaš kakva je pre bila arhitektura i tehnologija. Na svim tim rušivima tih starih zgrada je sve izgrađeno ovaj novi svet i kao to sve to potisnuto. I sad isplivavaju te građevine širom sveta, da viš kakve su bile i vamo i tamo. Koliko to kad pratiš, kad upadneš u tu... U stvari to da, radi se o velikoj Tartariji. To je kao najmoćnije carstvo svih Slovena, postojala ta Tartarija koja je bila tehnološki napredna. Znači, svi Sloveni su bili u jednom carstvu. Znači, tamo znači, i mi, i Bosanci, Srbi, Hrvati, Slovenci, Poljaci, Česi, Rusi, Ukrajinci, Litvani, znači, svi Sloveni su imali to neko carstvo, najnaprednije, koje je izbrisano iz istorije i vamo tamo. Sad ne zna se zašto. Ali ajde da ostavimo ove teme nekim ljudima koji više to prate, možda, mada i ja pratim, ali siguran sam da često sam razmišljao, možda, samo da završim, možda su pre ljudi bili napredniji, možda je stari Egipat bio napredniji nego što smo mi dan danas, razumeš? A možda mi mislimo samo da smo, wow, nešto super napredniji, a možda su stare civilizacije, Atlantida, Egipat, Lemurija, možda su oni 10 puta bili napredniji od nas i jednostavno možda smo mi kao, možda je svaka civilizacija na ovoj planeti osuđena na propast u jednom momentu, razumeš? A mogu bazija kad gledam filmove, kad dođeš do svog platoa, do vrhunca, onda kreće stagnacija i propadanje svake civilizacije. To je negdje taj civilizacijski zakon. Tako da, ko zna koliko se ovi ciklusi života ponavljaju na ovoj planeti, svašta treba samo treba samo otkriti to znanje vamo tamo. A gledajući TikTok i ovo čime je sad krenuo svet u kom pravcu, ne verujem baš da ćemo puno... Zavisi šta gledaš, šta ti izbaci algoritam. Kako stoje stvari, definitivno, sledeći put, verovatno, kad dođem u podcast za tebe, kod tebe za 5-6 godina ćeš me pitati za film Matrix. Kao, je li moguće da je Matrix bio dokumentarni film? Da. Kad budem davao ovde izjavu kad roboti preuzmu ljude. Pa hoće. Ja, to će biti 100%. Pa to se već i dešava. Ja sam sad upisao programiranje za AI. I to mi je nekako, to osetim da će to biti budućnost i nekako volio bi to da se bazirano na tome. Živo me zanima kako funkcioniše i koji je princip rada. Svaka čast i čestitam na toj odluci. Tako da kad napravim robota, brate, tebi ću... A ne, ali vidim da se već to jednostavno, šta znam, jer već kažu da AI ima sad oko 160 IQ, razumeš? Stvarno? Da. Kuku. A mnogo brzo napreduje. Priča se da bi mogla kroz 5 godina da dođe na IQ od 1600. I kaže, znaš šta će se onda dešavati? Čovjek više neće moći da razume šta mu AI priča. Da, pa evo ti Kinezi imaju kvantni. Pa ko što tamo, ne znam, početkom veka neki lik sa 60 IQ nije mogu da razume Einsteina šta vam priča. Razumeš? Mi smo ga ugasili. Biće zanimljivo. Gledajte filmove Moonfall, Mesečev pad i Matrix. Da, Matrix je obavezan. Matrix je meni najbolji film svih vremena. Znači, sve je tu rečeno i nažalost mislim da će se baš tako i desiti. Na kraju čeka nas neki Armagedon između ljudi i mašina naš. Što je vrlo, vrlo moguće. Samiš, koliko će biti teško, to jest koliko će biti lako raditi pesme za par godina? Hoće izgubiti smisla da imaš studiju i ostalo? Pa mislim da vrlo moguće da. Moguće da.
ali opet ono naš, i čovek ima to nešto u sebi što je nemoguće iskopirati, naš. Ne mogu, ono, šta znam, vjerojatno je to taj Božji duh unutar nas, ta Božja iskra. Pitanje je da li će mašine moći ikada da iskopiraju tu našu Božju iskru, ono, jednostavno, nekako, ti si programer, jako je teško isprogramirati ljubav. Kako ćeš ti isprogramirati šta je lepo? Pojam lepog je drugačiji za svakog čoveka. Ono što je meni lepo možda tebi nije i obrnuto, razumeš? Kako ja sad isprogramiram pojam lepog i naučim robota šta je lepo? Ili šta je ljubav? Kažu, dobro je kod robotike AI-a, kao mnogo im idu dobro matematičke operacije i muzika i to sve, ali motoričke veštine baš slabo idu. Slabo? Pa da ti sad napraviš robota da igra fudbal, to je baš nemoguće. Ali dobro, robot sada, kako izgleda i pre te, robot ima do pola tela. Mnogo veći su izazovi što se tiče motoričkih zadataka za robote, nego inteligencija i to sve super, ali kaže, znaš ti šta, da ti se jedan robot popne u stepenice, to ti je... Ali ja sam onaj lik što veruje da je to sve negde već napravljeno, samo je šta će nam pustiti ove godine, šta će pustiti sledeće, ko ono telefon. Kažu da sad već postoji iPhone ko zna koji. Ma ne, naravno. I prototipi sve, ali on nama da 16 pa ti je, ti burazar. Naravno. Nosi ga. Naravno. Pa to sam video kad su radili dokumentarni film o onom nekom skloništu u Bosni. Kako se zvala ta najveća nuklearna sklonište u Bosni što je Tito pravio? Nemam pojma. Nebitno, tamo su već 64. godine koristili ove električne osigurače za struju, razumeš? A to je 91. ne znam, ili negde ušlo tek u zvaničnu upotrebu. Da. Tako da... Poranilo u Bosni, koji piramida? Tako je. Pa dobro, može to biti i prava piramida. Ja